To smo malo preširoko otišli, pazi. To smo malo preširoko pa ne izgleda baš lijepo. Tak ćemo. Kamen viška. Ovo je kamen viška, makni ga. Idemo na sljedeće drvce. Lele, makni glavicu. Vidi sve. Da, mogli bi ovo fotkati jer prekrasno izgleda. Voda, ljudi, voda. Voda, gdje je voda? Ko? Ovo je Maja. To ne sli. Zali, Gabi? U štete baš smo dobro obavili, ja i Gabi. Ma, fantastično. Samo se ničite, svi se nakli da ja se odmakli. Zaustaviš pogled, Gabi. Dobro? Daj molim te makni, Leli, daj please makni ovaj čep, odvratno izgleda tu. Ja se nakli. I ova se lopatica. Super. Idemo dalje. Malo još šire bi vam trebalo. To bi trebalo. Roberto! Ja moram da te ja. Kako da imamo unutra? Osjećam, pa da. Tu da. Ne, pusti sad ima vodu, odi k meni. Tako brinem za svoje. Luka, trebam desnu ruku. U tece, ovi, kako se kažu, Hvala. šimci Koji šimci ljube? imaju gore. Znam. Šip. Imaju i osušeni sad. Čekaj da vam kruh napravim da vam bude lakše. To sve. Hvala. To sve. Hvala. Nema na čemu, hvala vama. Luka, evo ti rukavice. Da vidimo. Treba im škare. Svako donijeti jedan kamen, molim. Anči, sad ćete ti i Luka. A Deo, ti se malo makni, ne ide vam ovo baš, jel? Trebali smo motičicu uzeti. Znate koliko ima slačaka? Malo nikak čiste. Jaja su unutra. Da, ja sam to vidjela kad sam Ja, a nema ptičice. A jaja. Ima su jaja, dva jaja. Isuse. Ne dirat kućicu. Makni glavicu. Gdje? U sredinu. Kako se dajte tu, mali su. Kroz koju rupicu da gledam? Možete kroz ovu tu. Mutno mi je, ne mogu izumirat. Ali stvarno unutra kad sam pogledala unutra. I ja kad sam hranila sam vidjela, sam vam zaboravila reći. Čekaj malo. Isuse. Ja sam gledala. Ne mogu, dječice ne vidim, nažalost. Ovak vidim. Ne. Bijelo i smeđo. Dva jaja. Da. Isuse, pazite sad na tu kućicu. Joj, krasno. Maknite se od nje. Gabi. Vraćamo se na posao. Gabi. Aleksa, ovako su. Samo snimaj. Berto, jaja su u tvojoj kućici. Isuse, ajmo, vraćaj se na posao. Ej, ne se naginjat na kućicu. Tako su malo. Ja. Gnjesto su napravila jaja ima napravila gnjesto. Ti kažeš da su pet. Više ih je kako Ja ću probati ovo okolo da ide vam. Da. Nemo čitav baš sad zemlju. Probaj nekako strest tu zemlju. Kak ide? Pa dobro. Ovo ćete morati malo skinuti sa busena.